Juče je ona tašna, evo sav nakit je ovdje. Stavit ću i ove miljuše unutra. Makar se mi ne trebaju, ovo mi ne treba, ovo ću da baksim. I vraćam se odmah. Ne znam da li sam vam pokazala ovaj, ovako izgledam. Prva kesa, tako, da vidimo šta sam ja tu kupila u tako, znači ovako, juče u tako je bilo dosta sniženih stvari, znači ima ona crvena cena, na njoj 50% plus, i baš sam ovaj, ušla unutra, nije bilo puno ljudi. Tražili su mi onu aplikaciju da sam vakcinisana. Unutra ne može da se uđe, znači tek tako. Traže i pasoš za kontrolu. Da vide da li je ime isto identično kao na aplikaciji. I onda moju aplikaciju oni slikaju sa mobilnim. I valjda na njemu izađe... To je neki, ja mislim da je to kamera i ona pokaže ime, moje ime. A isto, ovaj, pokažem pasoš i moje ime isto tu piše. Znači ja sam bila u tako, lepo sam se provela, kupila nešto što mi se svidjelo i sad ću da vam pokažem. Znate šta, ovako... Da se ne bunite. Znači, ima ljudi koji su nezadovoljni sa ovom situacijom i sve to. Nezadovoljna sam i ja, nije više život kao što je bio. Ali ovaj, pokušavam da živim normalan život. Znači, da se normalno krećemo. Ja inače nemam puno prijatelja, nemam puno ljudi koje poznajem, ne idem na kafe, ne sastavljam se sa nekim drugim ljudima, osim što su to moja deca, možda jedna drugarica, ali sa njom se nisam ni vidjela jedno dugo vreme. Onda svekrva, njegova deca od moga supruga. U kontaktu smo stalno, ne idemo nigde, meni je isto kao da i pre toga, znači pre nego što smo se vakcinisali. I mogu reći ovako, krećem se normalno, idem svugde, sasvim normalno živim, normalno kuvam, imam zadovoljstvo u životu, idem po prodavnicama, odem u grad, vozim auto, idemo na pumpu. Odem u Lidl, u turskoj prodavnici, odemo u grad, prošetamo. Nemamo nikakav život da je drugačiji nego što je bio pre 2-3 godine. Bila sam u Srbiji, isto letos radila sam, opet ću da idem. Znači, ništa, meni se nije ništa puno promenilo. Da, ne znam, jednostavno... Hvala Bogu, ajde da kažem da je hvala Bogu, ništa se nije desilo, svi smo živi, zdravi, viđam se sa decom, čujem se sa decom, meni to dovoljno, ne idemo u diskoteke, pa i ne treba da idemo na ručak, naručimo, odemo u McDonald's, naručimo, jednostavno i da ne naručimo, kupimo pizzu u Lidl ima ona XXL velika pizza za dve osobe. Nekad i napravim. Zadovoljni smo, sedimo kući, radimo, prodajemo, idemo na poštu, zarađujemo novac, on ide na posao, ja očistim, sredim. Jednostavno vidite kakav život vodi. Ne kukam, kako ide, tako ću ja da radim. Mislim, ako moram da se još jedno vakcinišem, šta ću? Šta da ja radim? Možda je vama i nekako lakše, vi ne idete, možda nigde ne putujete, možda više sedite
u svom gradu, u svojoj kući i to je to. Ja moram da putujem za Srbiju. Ja nikad neću moći da odem za Srbiju. Ako nisam vakcinisana, nešto naši da traže, nego ću ja morati ovde da neću moći izaći iz zemlje. Ili neću moći da uđem ponovo. Zato, kako oni kažu, tako ću morati da radim. Nemam druge. Jednostavno, ili da se preselim za stalno, ne mogu ja da se preselim za stalno. Meni je život ovde. A tamo morat ću opet isto neke stvari da uradim, da preživim, ne znam, pojma ne. Uglavnom, nebitno, živim sasvim normalan život, dobro sam raspoložena, zdrava sam, idem kod doktora, pijem svoje lekove, za sada nemamo nikakvih problema. Dobro. Da ne dužim sad što se tiče toga, ovaj video sam vam snimala malo na drugačiji način. I znam da vam neće biti dosadno, ali možda ću i drugi deo da stavim. Ne znam. Moj život je mnogo dugačak. Ne mogu ja to da stavim u jedan deo kad je moj život ovakav. Možda vama to je interesantno. Možda me volite, možda gledate, možda vam se ne sviđam. Nebitno. Kome se ne sviđam, neka me ne gleda, ugasite, idite, gledajte nešto lepše, bolje. A ja ću sada da vam pokažem šta sam uzela. Uzela sam samo zato što je jeftino. Muž mi je baš, on je bio auto da pere, ja sam, to nije daleko, možda 50 metara da je on auto prao i onda je usisavao. A ja sam rekla idem ja u tako. I on zna da sam tu i on kaže, ajde, kažu, ako možda ćeš naći nešto lepo. I ja izašla iz prodavnice, rekla sam onoj prodavačici, samo da na vrata, samo da kažem mužu nešto. I odavde izašla sam i samo kažem, ima sve 50%. On kaže, super, kupi šta god hoćeš. I tako sam ja otišla i kupila neke stvari. Ovo je Flips. Ovo je iz Lidla. Ali dobro, ja sam ga donala ovde da grickam. Uzela sam ovu haljinu. Ovu haljinu gledam već duže vremena. Ovo je letnja haljina. Lepa letnja haljinica. Kao bombona. Opet pink. Samo da namestim. Ona ima ovde napred da se veže. I ovako je rupičasta. I vidite, preslatka je. Jeste ona malo, možda će biti leti providna, jer se vidi, ali baš me briga. Ništa nisam ukrala. A ova je veličina 36. Zato što su veličine, ja sam uzela 38-40, otprilike tako, neki moj broj. Međutim, ona je mnogo široka. Ova je preslatka. Haljinica koju ću nositi za leto. Cenu ću vam reći, ona je bila 19 euro. Evo, ovde piše, najprej je bila 19. Pa je onda snižena na 14,99. Na ovo crvenu piše 14,90. I sada je 50%. To je 15 euro. 7,5 € je koštala. I ja je gledam od samog početka, kad god uđem, ja sam, a neću da dam 19 euro, zašto da dam kad znam da će biti snižena. I tako sam stalno govorila i stvarno, evo, snižena je. Mogu ja ispod obučem kao neku dužu neku majicu, tako da se neće videti ili neku podsuknju ili nešto. Ali je baš slatka. Znači, lepša nije mogla da bude. Za mene. Ovde će se vezati. Znači, ima ove gombice. Mada mi se ovo ne sviđa. Ali, neka. Ostavit ću sad ovako. Možda je budem i probala kasnije.
Ajde, pokazat ću vam prvo tako, pa onda ćemo da vidimo dalje. Pošto imamo ovde još nešto. Ovaj džemper sam uzela. Ovo mi je bilo preslatko. Ovo je dečiji broj. 12,99 €. Vidite tu da je 12,99 €. Bio je dečiji broj, ja sam uzela najveći broj, ali pogledajte. Kratak je, lep je, ja ne znam, ovo je neka angora ili nešto. Trebala bi da vidim. Broj je 160, 158, 164. Sad ću da vidim baš koji je materijal, jer je jako bitno. Koliko je ovo sitno. Znači, ljudi, ovo se ništa ne vidi. Ovo se ništa ne vidi. Ja ovo ne mogu da pročitam. Ni da, ma, ni pod razno. Ali ću biti pametna, pa ću uzeti mobilni i slikaću. Pošto imam dobar telefon, valjda treba da slika. Pa ću vam odmah javiti. Da vidimo. Znate šta je? Viskoza, 23%, 12% polijester i 88% polijamid. Eto. Znači, ja sam mislila da izgleda kao angora. Eto, tako je lepa. Što je mnogo mekana, čupava. I mogla bi možda i da je probam. Eto. Ma predivan je džemper, lep, onako rozikast, da ne isprljam, sa karminom. I evo vidite koliko su mi dugački rukavi, super je. Ma, jeste ono, evo ovako će ustati. On jeste, samo da namestimo u majicu, imam ovu belu majicu, malo dužu. I evo džemperić, kako on ide. Imam pantalone pa i džepove ovde. Pre slatko. Evo, baš ovako može da se nosi sa ovom majicom. Imam još jednu sam kupila, pa ćemo videti da li je. Ali je baš slatka. Ne znam. Meni je i toliko je topla da je stvarno super. E sad moram da je skinem. Da vidim cenu, nisam onda videla. A ja sam 12,99 € je koštala. Znači, džemperić sam uzela. On nije bio snižen. Zato što samo što je sa crvenom cenom. Znači, sve što je bilo crvena cena, i težak je, baš je težak, ali je lep. Sutra kad budem išla u grad, znači sutra imam neki plan, nešto sam zamislila u glavi i moram da nađem. Znači, preslatka je ovo, ovaj pulover. Naravno, tu su još jedne roze, ove trenerka donji deo i ovo je dečji broj, ali moj broj, mislim moj broj, meni paše. Znači, dole ima ovo. Ova nogavica s ove strane. Ima ovde natpis. Eto. Ne znam kako se baš tačno čita, ali prelepa je trenerkica. Znači, trenerka ima džepove, ali su džepovi više napred. Vidi se. Napred su, nisu kao što znaju ovde ovako sa strane da budu. Znači, ovo je isto prelepo. Boja nije ista kao što vidite. Ovo je roza, ovo je prljava roza. Ali, ok, možda se kombinuje. Još jednu majicu sam uzela. To će biti sa ovom trenerkom. Ovaj gornji deo. Duks. U stvari. Duks, ali čekaj da baknem ovu etiketu. Pošto ovde piše da je dečiji broj 100,
70, 176. Oni to tako zalepe. I evo pogledajte. Ona nije bila snižena, velika je, baš onako simpatična. Ona je bila 9,99 €. Ja obožavam trenerke. Znači, ja bi mogla da nosim i da ih menjam i da budem svaki dan u trenerku i svaki dan se isprljam. I stvarno imam sve, svih boja. Obožavam trenerke da nosim, čak i sa štiklama. Mene ćete leti da vidite sa onako štiklicom, trenerka, leti, mislim, ono, ajde da kažem, negde tamo kad nije baš onako vrelo, vruće. Znači, volim tako da nosim i stvarno lepo stoji. Nemate pojma koliko to lepo stoji. Čak znam i jednu nogavicu da dignem, jer pogotovo ova trenerka, recimo, ona nije dugačka. Lepo je dignem, onako imam slabe noge, na listovima, malo ono sportski, mogu da nosim majicu, znači sa ovim mogu da nosim običnu ovako belu majicu, ovo mogu da zavežem oko struka, ako idem negde kasnije pa bude malo svežije da imam, a mogu da nosim i samo ovo, bez ovoga, tako da stvarno ona nije bila snižena 9 i ova je bila 9, skoro 10 € i ova je bila 10 €. Znači, ova dve, znači 20 € je bilo. Super. Zato sam uzela i ovu kapicu. Rekla sam vam da sam kupila kapicu. Nije ni ona bila snižena. 4,99. 4,99. Ja obožavam kape. Znači, stvarno, ovo jeste dečija kapa. Ali nema to veze. Što je za decu, ne mora da bude da nije za odrasle. Ima puno ovih etiketa, to me nervira, ali probat ću sad samo da je stavim da vidim kako će mi stajati. Ništa, znači kapa kao svaka druga. No što ja ne vidim od moje šiške. I čak mi je i velika. Ja obožavam kape koje nisu ono čvrste. Samo da maknem ove šiške, mnogo mi bez veze. Znači, kapica je super. Čak mi je ovo ovde, morat ću da vidim kako ću ovo da namestim. Topla je. Ja ne volim debele kape, znači to nikako. Ali pogledajte, zar ovo nije lepo? Ovo je toliko slatko. Pa nema veze što je za decu, šta ima veze? Ja sam nečije dete. E da, ovde je još jedna majica. Znači, ovu majicu sam kupila, pošto nisam makla cenu. Mislim da nisam makla. Pojma, ne. Posle ću vam pokazati koliko je koštala. A ova majica je bila bila je 12 € pa je bila 4,99 i sad je bila na 2,99 i 40%. 3. Pa ona nije koštala ni 1 €. Majica je baš ono super. Ima nešto ovde na sa cirkonima. Kao nešto onako piše ovde Forever Love sa zlatnim slovima. Baš mi je slatka. Mislim, onako mi je nekako fancy sa. Mali je broj. Ja mislim da je OS. XS. Nema veze. Nema veze. Ona će leti da bude baš ono uz telo. Tako i treba da bude. E, ovde sad nemam ništa. Ovo sam trenerku, u stvari imam još nešto. Ovo sam trenerku naručila, samo da se dignem. Ovo sam trenerku naručila na Amazonu. Ovo je Niki, narko nas se kaže Niki Somocka trenerka, znači donji deo, ali
pink nešto, pink, lepa roza boja. I mnogo je mekana, a nije ne debela, nije teška. Znači, stvarno je predivna. Mislim da je koštala negde oko, ne znam tačno, ajde neću da lupam, pogledat ću pa ću da vidim. Znači, trenerka koju sam tražila, baš u ovoj boji. I ovo sam, kad sam videla, wow. Znači, eto, i nju ću nositi i ona može da se nosi na štiklem, ona će biti fenomenalna, verujte mi. A gornji deo je, naravno, sa rajfešlosom, super. Veličina je, reći ću vam i to, samo da je zakopčam, da možete bolje da vidite. Kad sam videla na Amazonu, sam naručila još neke stvari. Evo, ovako, ovo je gornji deo, ima i ovo kao džepovi, ovde sa strane. Super. I kapuljača, naravno. Toliko je mekana, ne možete da zamislite. Ja ću morati još da vidim neke druge boje. Znači, uzet ću u plavoj, nekoj lepoj plavoj boji. Vidjet ću kakvih ima. Prelepa. Zatim sam uzela ovu majicu. Ovo je dečija majica. A da, ovo je za pidžama u stvari. Pidžama. Pidžama za decu ili tako nešto, ali nema veze. Ona je koštala, jo, ljudi, sad ću vam reći. 4,99 €. 4,99 €. Ma, mislim, normalno je ono. Ja mislim da je ovo isto kao nešto. Jes. Da, 158-164. Ovo je za leto. Znači, gornji deo. A ovo je donji deo. Znači, shorts. I piše unicorn. Nema veze. Baš je slatka. Obožavam ovako nešto leti. Super, ima da mi stoji. Mogu i sad da nosim. Inače, nosim tako majice. Znači, ona je bila 4,99, to je skoro 2,5 €. To je baš za džabe. Onda sam uzela ovu rolku. Ova rolka je lepa, ljubičasta, vidite da je štrikana. Rukavi su kratki, ali zato je san snova. Obožavam prvo ovu boju, drugo volim što je štrikana. Treće, mnogo je udobna, ovako se rasteže, znači prelepo. I može dva puta se savije roljkica. Samo što oni kad stave ove cene, znači to je toliko užasno. Može, kažem, dva puta da se zastavi ova, da se zavije ova rolka. Ja sam bila oduševljena kada sam ovo videla. Ja kad budem ovo nosila, ljudi, ja ću biti i ljubičasta i pink i svakakva. Ona je bila najpre 12,99 € pa je onda snižena na 9,99 €. Znači, to je 5 € je bila. Dobro je. Prelepa. Eto, to je bio sad tako. Uzet ću tašnu i da vidite šta sam uzela u kik. Evo. Ovo je kik. I sad ćemo da vidimo šta sam u kik uzela. U kik nisam uzela puno garderobe, ali sam zato uzela nešto drugo. I ovo je jedna lepa, prelepa rolka. Isto ovo štrikana, pogledajte. Mekana kao duš. Dugih rukava. I mnogo mi se dopala, a
Ovo je broj 36. Ja sam ekstra izabrala 36. Bilo je 40 i 38 i 42. Ja sam uzela zato što je manja. Cena je bila 7,99. I htjela sam da bude baš ono, da mi je, interesantna je ova rolka. Htjela sam da mi bude baš onako, vidite, kada ona se bude obukla. Ona nema deda mrda, znači ova rolka je već praktično isplanirana tako. I mnogo je lepo, ovaj, kako se kaže, šnit pozadi je, evo vidite. Znači tu je sastavljena negdje ovako. Boja, ovo je prava boja koju sada vidite. Prelepa. Mekana, znači stvarno mekana. Samo što nešto ne miriši mi lepo. Moram da je operem. To je bilo u Kik. Ovo je bilo u jednoj drugoj prodavnici. Usput sam našla nešto. I ovo je bilo 10 euro. Znači nisam ništa manje platila ni više. Isto je nešto kao štrikano. Lepo, onako mekana, čist. Znači kao džemperić, neki lagani. Ima cirkone, ima ove, ove cveće. A vidite šta piše. Italija. Italija. A bila je 19,99. Snižena je bila. Ja sam je našla negdje uz put napolje. Na onom. Da drže ovaj, napolje drže odeću. Ja sam uzela i 10 euro. E, ovo je, ovo su helanke. Znači, helanke sam uzela u Lidl. Znam da sam uzela u Lidl. Da, ja kažem nešto miriši, a sad znam šta miriši. Bile su 4,99 €, baš ono je termo leggings, malo su toplije. Sad za zimu. Mada ovo mi se nešto ne rasteže, baš guma. Nadam se da ću moći da uđem, ako ne mogu, bit će... Bez veze, uzela sam broj 38 i 6. Esmara, sigurno ste vidjeli, ima i kod vas. 4,99 € je bila. Dobro. E da, ovo sam uzela u Lidl isto za kosu. Znači onaj teški kao turban. I pošto imam samo dve, uzela sam da imam još jednu jer imam dve bele. I uglavnom mi jedna bude veš, jedna mi je ovdje, a jedna nek bude rezerva za svaki slučaj. Imam dugu kosu i onda sad, kad operem kosu, onda znam da stavim unutra i držim jedno vrijeme, stavim neku masku i to. I znate, ima dugme pozadi i lepo je stavim turban, ovako zavrnem i zakačim i super mi stoji. Imate u Lidlu valjda. Farmerke. U Kik su bile 5,99. Evo, broj 40. Brojevi su malo drugačiji. I crne su. Malo su elastične, naravno, ovdje. Ja sam uzela broj 40, jer 42 mi je bilo nešto veliko. Nekako su čudne. Ali se rastežu. Da, ovdje se rastežu. 5,99 €. Tu je cena. Inače, da li piše na hrvatskom? Da vidimo. 49,90 € valjda. Ne znam sad da li je to tačno. Lepe normalne farmerke, ima čepovi pozadi, ima dugmat, ove, ni dugme, nego, da, ovdje je neka etiketa, ja rekao šta je ovo bela. Normalne farmerke, znači, nisu neki debeli materijali, ne volim debele farmerke i ne volim krute farmerke. Katalozi iz Lidla.
Ovo sam vam isto pokazala, to je za WC, to sam stavila da nosim ovdje. Šta mi je bilo potrebno? To su ove doze metalne. Ovo je sad lepo za brašno, za šećer, velike. I možda stane, pa ne znam ovo da li koliko ima kila. Ne piše baš. Ali ja verujem da može 3 kile šećera da stane. Ali dobro, ja sam uzela da imam, evo vidite kako je lepo. Da ima lep poklopac. Da li pirinač. Da li šećer, brašno, vegeta, tako te stvari, prezle, prelepe. Uzela sam samo dvije. Ta jedna, ova je koštala 2,99. Uopšte ovo nije skupo. Ovo je, stvarno boli glava. Ta je veća, a ove dve su manje. Znači, te dve su manje. I ovdje može da stane isto. Šećer 2 kilo, ma vi može, možda kilo i po dve. Pogledajte. Toliko je slatka, znači ima ovaj motiv, jeste da je on naopako, ali nema veze, u tome i jeste fazon. Znači, evo ovako, neki ovaj, kako se zove, onaj patuljak. Prelepa doza, ona je bila 1,99. I ova isto. Pogledajte ovo. I ova mi je slatka. Isto 1,99 €. Ja moram ovo da kupim još, da odnesem i kući u Srbiju. Jer mi je ovo stvarno dobro, da mi može stati više šećera i samo uzmem koliko mi treba. Tako da ova stvar prava. Zatim sam uzela još jedne hula hopke, ali ovo sam uzela u jednoj drugoj radnji, ali ovo su hula hopke koje su lepe, ovako malo svečanije, kao srebrno crne. I bile su i dosta skupe, 6,99 €. Tu nema sniženja, nema ništa. I mislim da će ovo biti dobro zato što su XL. Mogu i da otvorim da vidimo. Prodavnica se zove Estings Family. Tu ima dekoracije za kuću, ima odeće za dame, ima za decu, ima igračke, ima svašta. Za muškarce nema, ima veš za žene. I tako da znate, a hula hopke izgledaju ovako. Znači, stvarno su velike, XL. Znači, pozadi nema ove glitere. Počinju negde od butine. I jesu dugačke, boga mi. Baš su dugačke. Ja mislim da će ovo moći moja Dijana da obuče, ali dobro, navuku se noge, opet, što kaže, da. Evo vidite. Mislim da će ovo biti oće, kad se opere oće biti i bolje. Zatim sam uzela u toj istoj radnji ovu blusu. Ovaj džemper, u stvari neka lepa, lepi džemperić. Bila je 14,99 € u pola cene. Znači 50% je bio sniženo. Zašto? Zato što niko više ne ulazi u radnju. Ljudi nema više. Mnogo manje se kupuje, mnogo manje ljudi ima, nema gužve. Tako da moraju da snize cene da bi prodali. I sad možete naći što god hoćete. Naravno u drugim prodavnicama. Super je. Tunikica, mislim ona kao tunika. Malo je, vidite kako pozadi duža. Kod nas se tako nosi. Ona ima neke lureks. Kao nešto srebrne, nisu šljokice, nego kao srebrno malo po sebi. Mnogo je lepa, ovo se nosi, znači, ono. I dan, i preko zime, i na leto, samo majicu ispod i ovo, znači, preslatko. Eto, to je bilo kik. Da vratim ja ovo. Šta je ovo?
sam ja lakirala nokte. S ovim lakom sam lakirala nokte od Rival Loves Me. Tako da, znate. Ja ću da vratim ovo sve nazad. I da sklonim. Sutra idem u grad. Rekla sam. I sutra ću da kupim svašta nešto. Treba mi jakna. I idem da uzmem još jednu taštu i vraćam se odmah. Evo, još jedna torba. Bila sam pre možda 4 dana ili 5 u Tedi. I u Tedi sam uzela isto jednu dozu za šećer. Ali ova doza je, htjela sam ovdje u stvari da promenim. Stavit ću kafu u njoj. I našu staru ću da bacim. Eto, zato sam išla to da uzmem. Zatim sam uzimala sveće koje prelepo mirišu, a znate da je sad advent, jedna mi je već dole, ove tri ću posle da stavim, druge su, sad u nedelju će biti druga, pa treća, pa četvrta, a ovo je miris predivan amber i sandalovina. Ne možete zamislite kako ovo lepo miriši. A svećica je koštala jedna, 1,49 €. Tako da znate, plahopke naravno sam uzela, čarape, šta bi ja drugo. Čarape po 1 €, znate da sam uzimala, evo sad sam ovaj put uzela ovako ove druge boje. I treba da ih operem sve, zato što puštaju malo ovako ovaj. Ove su holohopke isto, evo vidite, čak su ove još baš lepe, crne. Evo, cena 3 €. A ja sam dala za one srebrne skoro 7 €, mogla sam kupiti 2 para ovih. XL, znači predivno. Kupila sam naočare, ove što meni trebaju, znači imaju ove cirkone, ovakve imam sad i plave i crvene i sad imam i ljubičaste. I kupila sam, ne znam, možda sam kupila još neku drugu boju crne. Evo piše plus 2,5. Ja samo sa njima mogu da vidim, znači stvarno super su mi. Za đubre ove velike čakove sam uzela, naravno nama, potrebno nam je. I za obično đubre sam uzela. U Tedi su 10 komada, 120 litara, ne znam, mislim da nije ovo bilo skupo. Piše tu negde cena. Mislim da su koštale 2 €. Ove su iz Rossmana, to znam, zato što sam otišla u Rossman, nije bilo nigde ovih za đubre. Ima 25 komada i mogu da se vežu, imaju drške, ručke, tako da sam uzela 2 pakovanja. U Rossmanu sam naravno uzela 2 mleka za telo, ovdje piše body lotion, kokos i Isana body lotion. Days, beach, nešto kao letnje. Ovo je koštalo 90 centa. U stvari nije, lažem. Ne, jeste, koštalo je 90 centa, da. A ovo je koštalo možda 1,99 €. Ali miris, znači, ne znam šta da vam kažem. Prelep miris. Kokos obožavam. Ovo je više onako voćni. Da, evo piše tu neki limun, lubenica. Da, to su ta dva. Dva pakovanja žvake. Bubblegum. Znači ovako. Ne znam da li će mi odgovarati. Ali probat ću. Još jednu kapu sam uzela. Kupila sam ovu kapicu.
zato što je rusa. Ima ove, ne glitere, nego kao lurex, kao srebrno nešto po sebi. I ona je malo toplija. Ima u gombicu, ali meni se on nešto i ne sviđa, ali dobro. Pošto sad imam toliko stvari, sutra ću ići da gledam neku dobru jaknu da nađem. Uz sve ovo, ako nađem neku lepu jaknu koja da ima kapuljaču, da ima krzno. I sutra ću to da potražim. Stavi se baterije, lampice, kao ovo svetlo za Božić sad što ima. Treba mi za prozore. Uzela sam 3 komada, nema veze što je ovaj beo, ove su zelene. Stavi se 2 baterije i gori. Ovo je, mislim, upali se. Ovo je plavo svetlo. Pa sve 3 su plavo svetlo, da. A koštalo je, evo, 1 euro. Znači, stvarno, samo 1 euro je koštalo sve to. I to je bio Teddy. Vidjet ću da li imam još nešto. Za sada neka to bude to. Znači, videli ste šta sam uzela. Naravno, imam ja još jednu. Danas sam u Rossmanu bila i eto. Bilo je neki tuš gelova, ja sam uzela i super. I, dragi moji, nadam se da vam se dopao ovaj video. Videli ste sad koliko i svega šta sam uzela. Sutra ću da idem da vidim neku dobru jaknu i neke štikle. I obožavam da kupujem. Znači, sutra me muž vodi, on će da ide da kupuje sebi nešto od alata. Ja ću da idem da kupim sebi neku dobru, lepu zimsku jaknu sa kapuljačom i nekim krznom. Ako nađem, ako ne, ništa. Malo da bude i duža. I da bude ono moderna. Teško će ja to naći zato što ja sam nešto zamislila, ali ne, teško će ja ovde to naći. To više ima kod nas u Srbiji. Ali pogledat ću, možda nađem nešto, vi ko zna. Pozdravljam vas sve, znači celokupno. Ljubim vas i vidimo se u sledećem video, verovatno u nedelju, pošto sutra neće biti tu. Ćao!